Da, kao što smo na samom početku današnjeg druženja najavili, dakle, govorimo o aktivnostima Tehničkog fakulteta u Boru. Tim povodom naši gosti su profesor dr. Nada Štrbac, dekan Tehničkog fakulteta u Boru i docent dr. Saša Stojadinović, profesor na Tehničkom fakultetu u Boru. Dobro jutro i dobrodošli. Eno, ono što je aktuelno ovih dana jeste najpre peta međunarodna studentska konferencija o tehničkim naukama i ona zvanično počinje sutra, ali već su danas neke aktivnosti planirane, je li tako? Pa da, mislim, ovo je već petu godinu za redom kako organizujemo ovu studentsku konferenciju međunarodnog karaktera. Danas već od jedan, ja mislim da kreće otvaranje deska za registraciju učesnika, a svečano otvaranje konferencije i stvarni onaj početak rada su sutra u 10. Ove godine smo, ajde kažemo, dobili nekih 30-ak radova, 35 radova u stvari, 6 država sveta. Interesantno je da po prvi put ove godine imamo radovi iz Rusije, radovi iz Japana, tako da napredujemo iz godine u godinu. Da, s obzirom da je ovo i jedan mali jubilej, očekujete kakve rezultate nakon konferencije? Pa kao i svake godine očekujemo uspeh konferencije, kažem, svake godine imamo sve veći broj radova. Ovo je krenulo kao, ajde kažemo, došli smo na ideju pre 5 godina, krenulo je kao mala konferencija, da bismo onda već naredne godine imali ove goste sa Imperial College-a, odnosno i British Columbia, i da smo počeli polako da širimo konferenciju na region i sa nama zajedno, ja mislim, u organizaciji učestvuju i univerziteti i fakulteti iz regiona, tako da je već prava međunarodna konferencija za studente. Da, sa koliko radova će se predstaviti Tehnički fakultet u Boru? Tehnički fakultet u Boru ima 10-ak radova, odnosno 10-ak radova iz Srbije, imamo 10-ak radova iz Bosne, ostatak su radovi iz Hrvatske, iz Bugarske, mislim da imamo par radova iz Makedonije, spomenuo sam Rusiju i kolege iz Japana u okviru Satres projekta koje imamo sa Akita univerzitetom. Da. Konferencija traje praktično do 1. oktobra. Kakve su aktivnosti predviđene narednih dana? Pa sutra je taj, ajde da kažemo, glavni udarni dan konferencije gde ćemo imati saopštenje, imat ćemo i poster sekciju. Ponedeljak je više za ekskurziju i za druženje. U stvari, nedelje je više za ekskurziju i druženje. Imat ćemo posetu fakultetu, laboratorijama fakulteta, posetu površinskom kopu. Večeras već krećemo sa bonisom, odnosno učesnici će imati prilike da budu posetioci na bonisu, tako da, kažem, uglavnom sutra su saopštenja, prek sutra je neko druženje i u ponedeljak imamo zatvaranje konferencije. Ono što je takođe aktuelno pred mesec oktobar, kada počinje i zvanično školska godina na Tehničkom fakultetu, jeste ove godine i prvi upisni rok na master i akademske studije, je li tako? Naravno, znači, prijave na master i na doktorskim akademskim studijama na Tehničkom fakultetu u Boru moguće je izvršiti u periodu od 17. septembra do 4. oktobra, a sav, znači, posao oko upisa će se završiti 11. i 12. oktobra. Između, znači, 4. i 11. su naravno sve one radnje koje slede vezano za sastavna komisije, znači, određivanje prioriteta, naravno, kandidata i na kraju, znači, 11. i 12. ono što je najbitnije, upis na master i doktorskim akademskim studijama. Ja bih napomenula da je ove godine raspisan konkurs, naravno, u skladu sa akreditacijom. Na master akademskim studijama je raspisan konkurs za 60 budžetskih mesta i 20 samofinansirajućih, a na doktorskim akademskim studijama 7 budžetskih mesta i 24 je samofinansirajućih mesta. Tako da evo ovom prilikom pozivamo studente da se prijave i naravno da se upišu na Tehnički fakultet u Boru. Da. U poređenju sa ranim godinama, da li je porast master i doktorskih studenta? Pa, imajući u vidu dosadašnje prijave koje su već izvršene, rekla bih da je povećan interes i za master i za doktorske akademske studije. Ono što predstoji, naravno, a to verujem i brucoši s nestrpljenjem očekuju, to je Open Day koji će biti organizovan tradicionalno, naravno, 1. oktobra. Kakvi su planovi za taj dan i tu svečanost? Naravno,
znači 1. oktobra u 10 časova u amfiteatru Tehničkog fakulteta održat će se svečana akademija povodom početka nove školske godine, pri čemu će, znači u okviru date proslave, biće realizovano sledeće. Znači, biće dodeljene diplome diplomiranim studentima na osnovnim akademskim, master akademskim studijima i na magistarskim, a dok će doktorske diplome studenta koji su doktorirali u prethodnoj školskoj godini, one se dodeljuju svečano u rektoratu Univerziteta u Beogradu. Takođe, bit će dodeljeni indeksi, znači brucošima, znači studentima prve godine Tehničkog fakulteta u Boru. U okviru toga će naravno će se održati određene prezentacije da bismo upoznali buduće studente, novoupisane, dobit će od informacije o rasporedu časova, o svojim daljim aktivnostima. Tu će se naravno uključiti i šefovi odseka, svih odseka na Tehničkom fakultetu u Boru, gde će im dati dodatne informacije, neophodne instrukcije, raspored časova, režim rada na Tehničkom fakultetu i drugo. Također bih pomenula da će celokupna manifestacija biti propraćena i muzičkim programom od strane etno grupe Đurđevak pri Centru za kulturu Bor. Da. Evo ono što treći upisni rok je završen i praktično sa koliko brucoša počinje školska godina? Pa treći upisni rok na osnovnim akademskim studijama je završen, pri čemu smo imali prijavljenih kandidata i u trećem upisnom roku, što je bilo i za očekivati imajući u vidu da nam je preostalo budžetskih mesta. Činjenica je da ove godine nisu popunjena sva budžetska mesta, znači na Tehničkom fakultetu kada govorimo o osnovnim akademskim studijama, ali naravno očekujemo da ćemo kroz prijavu, kroz master i doktorskih, eventualno možda nadomestiti prilike koje su se sada desile i naravno očekujemo da u sledećem narednoj školskoj godini bude više prijavljenih i na osnovnim akademskim studijama. Da. Ja verujem da će tako biti zaista i evo čestitke svim brucošima koji će u ponedeljak uzeti indekse i naravno svima koji su studije već završili uzeti diplome i vama naravno želim puno uspeha u daljem radu, pa eto kao što ste sami rekli neka iduće godine bude i više studenata na Tehničkom fakultetu u Boru. U svakom slučaju, hvala vam. Hvala još jednom. Mi ćemo naravno pogledati kakve nas to vremenske prilike očekuju danas i narednih dana. Kažu još malo leta, danas i sutra.